Dobro večer, opet ja, opet Stilda Centar. Danas radimo, pa dobro, posle omeni pauze od dve nedelje, danas radimo Flask, koji je jedan zanimljiv Python framework, web framework, koji na početku ne može ništa, jer je stvarno minimalan, a može svašta, zato što ima kakve proširenja. Pa da krenemo odmah, što bi rekli u glavu. Ovo je najkraća Flask aplikacija koja možda postoji. Ovako, from Flask import veliki Flask app je Flask od ovo ne znam zašto ide, ali treba mu i jer mi treba još nešto osim appera, ne treba, mislim da ne treba. Evo je, najkriče. I u suštini sve je u ovom fazonu. Izuzetno kratko i minimalno. I malo je spušteno na nivo jezika, što znači da ima jako malo samog frameworka. A vidjet ćemo posle što to zapravo znači, jer recimo ovdje negde bi falilo, ajde kažem, init config. Ne piše se ovako, ali u malo više linija ide, ali efektivno treba nam neka konfiguracija, inače ovo baš i ne radi puno stvari. E sad, ajde što ovo ne radi puno stvari, nego neće radit ni kad ga pokrenem u ovom, kad pogledate u browseru, nemate URL na koji dolete pogledu, stvarno ništa ne radi, toliko je minimalno da je ništa. Pa ima jednu zanimljivu stvar, a to je da se jako lako dodaje takozvani view, koji kažete mu ovako, app, opa, majmun app, root, ovo su navodnici pa slash, definišete funkciju koja je, ne znam, home, na primjer, koja vrati hello world. Kako sam se puta javio ovom svetu, mogu bi da mi uzvrati pozdrav. app.run. Ovo sad već radi nešto. Šta ovo znači? Aj sad, ako se koncentrišemo na... Valjda ovo je radi. Ovo ide ovdje. Kažete mu, ova funkcija ovdje što sam ja napisao, kada odem na koji URL će se ona pokrenuti. Pa je ovo efektivno ako odem na... Ajmo ovako. A u stvari onako nema mjesta, pa će brisati vremen. URL je localhost 2.5000. I ajde u stvari da budem striktan, evo ovako. Ova kosa crta je ova kosa crta. Ako ovdje napišem nešto, to nešto mora biti ovdje. Ili više funkcija koje imaju različite ove, što se zovu rute. I ovo je sve što imam da se kaže u Flasku. Šalim na stranu. Ima
što je najluđe, ima samo još jedna stvar koja može baš o samom flasku, da se kaže, to je da ima template. Pa ne mora, mislim, ovo ovdje je HTML koji se vraća, a ta HTML, sad ako ćemo na brzinu, da pišemo nešto, može izgledati kao pod navodnicima H1, mi se sviđa kad je, pa onda hello world. Može ovako nešto. I sad ovo je već HTML, ovdje mogu da izbildam ceo string, da napišem ceo ovaj string, da je u suštini gomila onog HTML-a koji se sveće prvog predavanja, svakom čas prvo, ovaj. Ali ono što ovaj return treba da vrati jeste HTML. E sad, čovjek ne bi pisao HTML, pošto onda mi stvarno ne treba Flask niti, ovaj, niti neki programski jezik, znači sad ću HTML. Onda može nešto da se ugura tako da je lakše pisati HTML, a zove se template, i Flask koristi Jinja 2, zove se Jinja 2, ne znam da li postoji Kate ikada, ali što je manje bitno, što znači da mogu ja listu iz Flaska, ako učitam i, ajde, nije Jinja 2, nego se zove render template. Ustavi. Recimo da ne želimo da konfigurišemo ništa. Render. Ovi. E sad, pošto pišem iz glave, ako neko nađe da su zezno stvari, da neko je... Dobro, nemojte me baš gađati, prebili za stranu. Ovi. Šta ovo radi ako mu kažem ovako? Ovo će za sada biti jedan kod koji ne radi, ali oslikava ideju. Return. Render. Template, pa mu date, ajde, template.html, ovo je pod navodnicima, ovako. E sad, ako ovaj template ima ono H1 Hello World, dobijemo istu stvar, što baš nije nešto sjajno, ali ugurali smo jednu nepoznatu stvar, a to je ova funkcija koja nešto radi. A to nešto je da... Je li ima u stvari neko da ne zna šta je template? Zdravo, na to da se vrati. Kako ti stojiš svi? Dobro. Template je HTML koji ima u sebi promenljive. I te promenljive možemo da ih uguramo u template, pa se onda izrenderuje HTML, u stvari iz tog templatea i promenljivih se izrenderuje jedan ceo HTML. I u suštini, što se tiče ovoga što se vidi, rad sa Flaskom je najviše rad sa templatima. Pošto generalno ne zna gomilu stvari, recimo Flask po defaultu ne zna šta je to user, ne zna šta je to baza, ne zna... Ne znam gomilu stvari, zato se zove micro framework. Pa, aj da krenemo lagano, da pišemo nešto što malo više smisla ima. Recimo, ovo će sad odraditi pod uslovom da imamo ovaj template HTML. Ako ovo sve je sačuvano u
konvencija je da je u manage.py, šta više mislim da je ta konvencija iz Django nastala. Uglavnom, pythonmanage.py, pa će on tamo nešto da kaže. Ispiše travala. Između ostalog kaže da je na ovom URL osnovna aplikacija. E sad, ovo je sve divno kad ovaj manage samo pokrećete. Međutim, problem je šta ako ja hoću iz njega nešto da importujem u drugu aplikaciju, problem je ovaj deo ovde, zato što će uvek da se pokrene. Jer ako iz druge aplikacije, kao što sam ovde from flask import travala, ako ovde kažem from manage import app, on će ovde da zakuca i neke zapravo import neće raditi kako treba. Pa, ima jedan način da mu kažemo, ukoliko sam te pokrenuo sa ovako Python manage py, onda uradi ovo, inače nemoj mi pokretati ništa. A to je, ta fora je, jel čini ako, onda if, main, jednako, po navodnicima, ok, ovo su sve donje crte, po dva put donja crta. Pošto znam da pijakavo piše, nikad nisam pisao kao pravo. Ovo je Pythonu način da kaže jesam li ja tebe pokrenuo ovako ili radim import, pa ovo nije main, nego je nešto drugo. E sad, ovo je već Flask aplikacija, ovo već radi pametnu stvar. I pošto neću dalje menjati ništa od ove aplikacije, ajde vidimo kako template izgleda. A treba će mi malo mesta pa. Ovako. Na prvom predavanju sam rekao, nećemo više nikad pisati ono HTML, head, title, tralala. Zamislite da sad to piše u ovom templateu. I taj template treba da se sačuva na jedno specijalno mesto, ali to ću posla ako mi proradi u ovoj postići objasniti. Recimo da je template ovako, opa, Mihaj, Mihaj, da. Zdr. Mrzina, očigledno mi piše. Ako ovo sve template, uradit će apsolutno istu stvar. Međutim, template ima jednu blesavu stvar. To je da može ovdje, na primjer, ajde sad kažem, pardon, ovdje da mu kažem, na primjer, ajde, zdravo, pa je, vidi, srce su natrpili. Ovo isto nije toliko fleksibilno, mislim, malo je srnjikavo. Zato što, šta ako mi se ovdje useri razlikuju, ovo neće biti uvek isto. Evo, može, template ima jednu zgodnu stvar, što sam rekao, da se ubaci promenljivo u njega. Ovako nešto. User. Ovo su dve vitičaste zagrade i piše user. E sad, ovo promenljivo očigledno treba iz nečega da se, da kažem, istera. Pa ako tamo gde je bio onaj poziv za render template,
stavimo malo neku koda, ovako, user jednako, ajde, tilda, i onda return, render, template, pa je template.html. I ovdje vam kažem user jednako user. Ovi, to malo šizofreno mislim, kao dobro je user jednako user. Ovi, ali šta je fora? Ovo ovdje je ovaj user, a ovo ovdje, ne, obratno, je ovaj user, a ovo ovdje je ovaj user. Tako da, realno, ja sam mogao napisati, ako ovdje pišem user t kao u templateu, ovdje bih napisao user t, a ovdje je kao user u Pythonu, pa pišem ovdje user t. To je način da se spoje kod i template u jedan HTML. I što je najluđe, osim ovoga, stvarno nema više ništa. Osim da ovaj template mora da se nalazi ovako, ako kažemo app jednako flask, pa sam imao ono name. Moram da vam kažem gdje su templatei, pa je templates jednako. Ovako, ovo sad više nijedna mogu da pročitam. Ovo je donja, donja, name, donja, donja, ovo je template jednako pod navodnicima template. A ovo šta ovo realno znači? Tu gdje vam je onaj manage.py, napraviti direktorijom koji se zove template i sačuvate ovo u template.html. I to onda radi. Ovo, dobro što niko ne provjerava ispod da znam. Flask. Imam manje sintaksne greše kao ovaj put. E sad, ovo sve je divno i krasno, ali ne služi baš mnogo. U smislu da možete napisati ceo ovaj HTML i treba napišiti ceo HTML, bar jednom, i da vidite kad se to gura u ove template. I ovi useri mogu da se čupaju iz baze, mogu da se čupaju odakle god bi već inicijalizat promenilo. I ovo je bukvalno sve što Flask ume. Nema dalje. E, da, ima samo još jedna stvar, a to je konfiguracija koja je izvedena malo zanimljivo. Flask konfiguracija je u stvari Python klasa. Što znači da možete napisati ovako neke ludorije. Da, inače, ovo, ako kaže ovako, app. Kako ide ono, config from object config tačka from object pa neki, ajde ovako, sonfr. E sad, ovo još uvijek nemamo, do toga ćemo doći. Poenta je da konfiguracija nije, ne znam,
ini file nije JSON, nije ne znam nije šta, nego je baš ovaj klasom. Ovaj, tačnije objekat, ali jel, da imamo objekat, imamo klasu. I ovo ovdje mogu da napišem kao class, ne znam, config od, ja inače, nije da sam pretpostavio da znate Python, nego ga za sada malo prelećemo čisto da bi bilo šta Flask možda radi, a Python već, to je duža priča. I sad, na primjer, ovdje mogu da kažem nešto tipa debug jednako true. I ako kažem somf jednako somfig, napravit će mi objekat ove klase i učitat će ga kao konfiguraciju. Šta je lepota kod ovoga? Zašto se meni bar lično sviđa? Što nije neki ini ili XML ili šta što god već. Ovo ne mora da bude nešto jednako nešto u smislu statičkih vrednosti. Ovo debug, na primjer, možda se zvuče, nemam pojma, iz LDAP-a, iz baze, iz, nemam pojma, kristalne kugle, šta god. Možete imati kompleksne izraze, tipa ovako. Debug da je jednako, ne znam, ajde, sad ću ovaj deo pseudo koda napisati, jednako true, ali ima jedan zaplet ovdje. Ako hoćete da dobijete otkaz, napravite da se vaša ovaj, aplikacija ponedeljkom, kad je najgore, ponaša ovaj, šizofreno i drugačije nego ostalim danima. Na ovom stranu možete nešto kompleksno raditi sa konfiguracijom. I to je ideja ovog ovdje da ilustrujem. Ali ono što je mnogo korisnije uraditi sa konfiguracijom, na primjer, napravite ovako class dev config. I taj dev config na sledećem je config ključu sam fig. I kaže ovdje neki tajni password je ne tako tajni. Dobro, zato što vas mrzite da kucate sigurno lazinke u razredu, ali s druge strane imate klas prod config koji isto tako nasleđuje config. Ali ovo je ovdje pas moj je sad tamo nešto izuzetno sigurna lozinka, neki token, jel nešto dugačko, onako što se teško provaljuje. Ovo je kada vam treba razlika u okruženjima. I sad kako se ovo tačno izvodi nije trenutno bitno. Ono što je bitno zapaziti je da ima, ajde da kažem ovako, statičkih vrednosti koje su van ikakve funkcije i tu je ovako neka vrednost, šta ti ja znam. Ili ako treba nešto kompleksno da se izračune da bi ovo debug postalo nešto proizvod tog izračunavanja, onda se stavlja ovaj init i tu se sad
krljada ali matematike ili šta god hoće. Ja, ovako se dobivaju kompleksni izraz u konfigu i ako već može, ovo može svašta, a o tome ćemo neki drugi put.